Ako sećate, bio je 13. oktobar kad sam ovde bio sa gospođom Ljubinkom Nikolić. Blato je bilo, Boga mi, do kolena. Došli smo da vidimo kako izgleda put koji su nekoliko dana kasnije ljudi iz koridora, dakle, dali su nalog da se ovo radi. I evo koliko je vremena prošlo, nešto više od mesec dana, ovaj put, evo pogledajte, eno ga valjak dole, ako se vidi, se radi. Pitao sam ove ljude, kažu da bi trebalo u narednih 15-20 dana da bude osposobljen, mada mi je rekao ovaj čovek koji vozi bager da sam mogao kolima da se spustim do dole. Nisam hteo, naravno, ima vremena. Ovo je drugi sloj koji se radi, treba da se posipa i treći sloj i da onda Piroćanci mogu do svojih vinograda. Ovo je Žarko, on je dozvolio da se preseče tu jedno parče njegovo, ovde gde upravo ide ovaj čovjek, a ovde ovaj vinograd, ova gazdarica nije dozvolila da tu prođe. Eto, to je to. Drhti tlo pod nogama. Evo ga Pirot. Kakva lepa panorama. Eto, toliko. Počeli smo poodavno i stigli smo do cilja. Put se radio.